Ne šta je nite gisi je? Pa šta ćete s tom? Jo mu se ne da. Ojde, jo, pa je ono trude. Ojde, sad budu. Sudi, ljudi. Te, a on čao je. A, ovo je. Pa šta bi da to? Da, mora da to da je. Mora na ističi. Ne treba, pa. Kde gaudí? Tu. Oj, ne. Allah, Allah. Je hauga ne, pa. Vuroni, vuroni. Hajde, polis. Nije što ne ne. Ha, on se nije čezi. Ja pa ja bojim dje, jeba.